Znači svim gledalacima. Meni je zaparala uši ova tvoja prva rečenica, više ni ne znam šta osjećam prema njemu. Od toga da krenemo. Pa ajde da, od početka. Pa, šta osjećam? Ljubav ne osjećam, to je sigurno. Moram da budem surova. Jel mogu? Naravno da možeš, mislim, voljela bi. Ugadi mi se. Aha. Eto, ozbiljno mi se čovek gadi do te mere da glas ne mogu da mu čujem, da glas kad mu čujem mi se izlazi iz ove kuće. Zgadio mi je sve što se njega tiče, svoju ličnost, sve što smo i imali i nemali, ja mislila da imamo i nemamo, odvratan mi je, posmatrajući ga ovde, tek to mi je mizerija jedna, ovo obdanište i ovo ponašanje. Ja kažem sada Zorici, da se meni u životu ovoliko pravda, još bi i čovek ispao. Tako da, vrlo sam onako, Ivana, iskreno da ti kažem, verovatno ću imati to na pitanju novinara, ali toliko mi je sve ovde jadno i bedno i gledam onako, i došla sam ovde i neka sam došla, prolazim zaista neke stvari vrlo ozbiljno u svom životu, čak eto, došla sam do toga da eto, razmišljam da mi ide totalna reorganizacija života kada odavde budem izašla. Čak i komentarišem, toliko nam je teška, kažem, mnogo smo teške trenutke prošli i evo ovako nam se teško završava, dešava nam se težak kraj ovde. Ali, odgovorila sam ti na pitanje, nemam želju, znači kad ga pogledam, sramota me. Iskreno me je sramota što sam sa ovim čovekom bila sve ove godine, iskreno me je sramota što sam ovom čoveku potpuno bila predana, dala mu toliko poverenje, bila uz njega. To je moj najveći promašaj u životu. Znači, iz svakog odnosa i prijateljskog da sam izašla, ja dupetom vrata ne zatvaram. Osjećam se kao žena koja je bila sa muškarcem gde me on potpuno ne zaslužuje. Ne znam da li sam ti na pravi način objasnila i iznala ono što osjećam. Ali i gađanje, ne ono iz emocije, iz besa, joj što mi se gadi, ne. To me je prošlo. Gadi mi se u svakom smislu, eto, da stanemo na tome, Zorica zna šta ja sve pričam i kako se osjećam, totalno mi je, verujem i ovo, kad sve što slušam vezano za njega mi je osim za sebe da se izborim, toliko ću sam se okrenula sebi i sad sam u nekim, kažem, Zorica, i u nekim fazama, znaš, ono, dešavaju mi se takve faze, šta sve varim i svarim, hvala Bogu, idem na bolje i bit ću samo još bolje i ojačaću, ali sam, nažalost, zbog ovog čoveka potpuno izgubila sebe, izgubila sam, veruj mi, jako lepe godine života, tako da on ne zaslužuje od mene, ne zdravo, nego da ja stojim ovde, a onda je tamo na kraju onog dvorišta, verujem mi da je jako blizu. Dobro, hvala ti, Ana. Svezdani, hajde da čujemo tebe. Pa ništa, šta da kažem, to govori o njoj, o njenim lažima i kojim se bavi od početka i njenim izvrtanjem i foliranjem. Sad ove, kako se zove, baš nije bila, kao do sad nije bila surovo iskrena, sad je se to kao, mislim, ne, govori o sebi. Ja nemam šta to da kažem, kao što si je ti pitala na početku i meni je to. To sam isto prvo čuo, tako da ono, ima dovoljno vremena, sad naučila i ona dovoljno vremena da od kad nešto izgovori, pošto zna da se to snima, da smisli šta će da kaže, tako da sve ovo ostalo, kako neka je to, nek cokće, nek radi šta hoće, pošto ona govori da sam ja reality igrač, ona je to postaje. Naravno da jes, 10+ za to. I ovaj, što se toga tiče, drago mi je, neka je ona samo bolje i neka, pošto sam ja dotrčao ovde, nije ona dotrčala ovde na način koji je dotrčala, tako da to sve isto govori o njoj. Ja samo kažem da, mogu da kažem, nek samo se ona oporavi, ja to što radim, ja radim i po meni treba da bude sramota šta je sad izgovorila za tih 13 godina. Jer, ono, opet kažem, pa nije ni bitno koliko, kako se zove, ona je to, sve što smo doživjeli,
ovde živjeli smo i napolju, tada nije bilo tako. Mislim da, eto kažem, govori o sebi. I neka nastavi da govori o sebi. I šta sam htjela, Ivana, još da dodam na svoje izlaganje. Kada ti emocije nestaju, onda ti razum, znaš, dobro vlada. Tako da sam u toj fazi sada razuma, pa onda kada razmišljam o mnogim situacijama, onda mi postaju mnoge stvari još jasnije. To sam htjela da napomenem, ali ne moram da obrazlažem zbog čega. Hvala, Ana. Nastavit ćemo, idemo na kratak blok reklama.